dejtu. Pazi, brate, ako se zakrljaviš na prvom dejtu, možeš da je karaš u Engleskoj, Americi, svuda na zapadu. Ako ti riba izađe na dejt, može da joj radiš šta hoćeš. Jednostavno pristala je da bude s tobom. Jer najteže u Americi da izvedeš ribu na dejt. Najteže, brate. Znaš kako se femkaju, jeba. Ne pijem probiotik, brate, nisam Kenja danas. Ne znam što, valjda me ovo zatvori. Kenja ću poslati. NV, samo neka dođe, tu sam ja, nek priča sve, brate. Pa bolje, ma šta da zezam, želu... Na skijatu su, da li sam bio, kako nisam, Miliću, jebote, sva osnova. 12 godina sam živeo u Grčkoj. Šta da sjebem, prvi put pijem antibiotik. Niki, brate, hoš navija za Bosnu i za Hrvatsku, pa naravno, za koga da navijam, Mirsade, za Papa Novu Gvineju, jebote. Prvi put da pijem. Kad vidim ove naše, kao navijamo za Brazil, boli me kura za Brazil, pa pre su mi braća Bosanci, Hrvati, Crnogorci, Slovenci su mi bliži tu, jebi. Popijem dva. Gledaj majku, biraj čerku, to jeste, Nik, to jeste. Ali ne svaki put, ne može svaki put da uvodaš. Dobra je i mama. Šta popijem dva sad i puška? Kako misliš, ne osjećaš, ne razumem, šta si me pitao? Koga bi jebo se estrade trenutno? Nikoga, brate, pogotovo pevačice su mi najodvratnije, znam da su kamenjarke svaka. Ovo ti ubija sve. Sve su našle neki kutak, ali, brate, prošle su situ i rešeto. Ovo dok prođe kroz organizam, brate, kroz jetro, ovo ubija. Hrvati nam nisu braće, Nemanja, svi smo braća koji se dobro slažemo, tebi nije brat ako se loše slaže s njim. Ne razumeš, dva i sutra i ćao, brate, ja ga više ne pijem. Posle ima da padam u jetru kolasu. Kad se najdemo ga, veži. Oralno, što god je oralno, to ne valja. Hoće li izaći Legija nekad? Nadam se, brate, miliš, brata. Odakle ste vi, Golubovići, Kristi? Otko znam, kažu Vasojevići, kao ovdje Šumadija, svuda nas ima. Ma rekla mi je 2 na 12 sati da popijem, ja znam sam popio 3, sad pijem 2 još. Sve dobro ide, Andrija, treniramo, slabimo, dobro je. Treniram do bez svesti. Samo ne jebemo, moj tate je bio vozač Legijin krive. Onda moram da ga znam, u JSO, da nije škene tvoj tata. Znaš ti Čigotu, brate, Gorana? Kako ne znam imati. Kako je to spreman čovjek, brate? Kao pušta. A Damir? Kukić. Da nije kao Kukić. Jeste, jeste. 115 nije mi ništa rekao kakvi probiotik, Black Lady, ti meni pričaš kao da ja to, mene sad to interesuje, kao da je meni nešto rekao. A zare, znam ja sve to, brate. Popi, to je to, jebote. Žalri, ne ima šta da mi kaže drugo. To mi prepisao i tako su mi dali, volaj me kurac, ne pijem ništa. Da li se gubi eksplozivno kad se rade sklekovi i tegovi? Tegovi da, ali sklekovi nabijaju eksplozivnost. Pogotovo kad ih radiš brzo. A znaš ti Krile, reci mi ovo, brate, pokojnog Damira, brate, iz Užica. Kako ne znam, jebote. Znam kakav je to čovjek bio. Ozbiljna glava. Dođi sreće, dođi ljubavi moja. Si dobro? Ja. Ozbiljan, brate, Pink Panther ima jeo. Koci moja. Miš hoćeš da spavaš, a? Ne znam, rekla mi antibiotik pijem, rekao nam prepisao ovaj doktor. Hoćeš televizor? I kući. Ja zvekne 2 i ća. Slud, nemam problem s tim. Nekako si se osušio. Nisam, brate, dobar sam. Dobar sam, šta mi fali? Dobar. A smršao čovjek jebote. Dobar, smršao, šta? Dobar sam. Hoš, brate, taj. Da, vidiš. Dobar. Šta se plašiš, Black Lady, nisi mi ti mama, ajde, čuti. A? Ništa, komentar neki. Što mi fali? Dobar si šta, jebote, skinuo si 56 godina, jebote. Koliko ti je kila sad, brate? 126, 125, tu sam, padam. Dobro, do 120.
Nisam poznavao, brate, ali nisam Sajmištu ne radim, brate. bio tad, nisam poznavao, sad sam ja... Drops iz Čačka je umro, trebao je da dođe kod mene. Top 3 vežbe za eksplozivnost. Skokovi, skokovi su ti dobri. Dobar ti je čekić u gumu sa manjom težinom do 3 kg, ali brzo da radiš. I dobar ti je sklek sa skokovima. U ivičnjak sam udaran. Koliko treba greha da okreš za kuma i za knjeleta, brata, luđa moj jedan. Ne razumijem šta pišeš, brate. Prihvati krile meč da igram. Aha. Evo ga to. To rođeni. Pozdravi Mišu, Tina, oče. Tina te pozdravlja, Mišu. Dolazim u Sarajevo. Ona Tina, djevojke što stalno se dopisuje sa mnom iz Prokuplje. Kad ćemo da idemo negdje zajedno krile? Gdje hoćeš? Pa ne, ajde negdje nekad da vidim. Pa dođi jebot, ajde. Ej, Nemanja, ajde dođi kod mene u emisiju, bre. Jo. Ajde dođi u ponedjeljak kod mene u emisiju, šta ti je sad ti mogu, imam sad neke rođendane, ajde vidjet ćemo za tamo, brate. Dođi utorak sredu pa pričamo o treningu, ovo, kako improvizuješ, možemo da pričamo, eto, ti nisi ono, brate, možemo o čemu hoćeš nego, brate, šta je problem, možemo o čemu god hoćeš, nije ništa problem. A ne, pričamo o treningu, o lepim stvarima, jedno. O ženama. Ajde bre, Bokine, serije. Hoćemo o ženama. Moj grad, ne znam koji ti je grad, Black Lady, koji grad u Bih, ne znam koji grad. Moraš da mi kažeš, ja mogu dođem u Sarajevo treba da idem. Ako ne znam, brate, komandanta Goranov muju, onda ti ne znate ništa više. Raspitaj se ti u Makedoniji tamo za to. Ne spavam nikad noću, Buki. Sarajevo, dolazim u Sarajevo, to mi je 3 sata spiči kad doćeš. Jimmy Rvanje, pa jeste Balkan, Flex, Amele, hvala brate. Mogu da dođem. Ali na šta ti je problem kod Rvanja? Kod Rvanja ti je sve super, a kod tegova je ukočenje, ne možeš baš, dobijaš mnogo snage, ali nisi toliko eksplozivan. Laki je, gdje si bre, Kobac ovde, gdje si Kobac? Kaka glupača. Zero, Ivana, čućete i vidjet ćete. Već sam počeo. Mišljenje o Stojketu, kome lovog sa Rakovice? Ajde u Mostar, brate, ajmo u Mostar, skačemo s Mostar. Nikad ne spavam, brate, ne volim tu noć. S tobom, Rubi, dolazim, tamo vatam te na Beograd na vodi. Kako je lepa ova mala, brate. Maki. Ne, spavao sam danas možda sat i po popodne i to mi je na 24 časa sve. Ma na ovu neku. Da, dobar je Stojke sa Rakovića, dobar, njega su ranili nešto u Barceloni, ali dobar je, uvek imao ekipu, uvek tako. Nema problem s kiselina, brate, zavisi šta jede, kad jedem puno sataraš, kad jedem, na primjer, lagano meso, kad jedem imam, ali, brate, nema ti veze kratim s tim, dobar ti je beli slez. Za kiselinu je. Kaže, kako curu dovedeš do jebanja? Random ga jebote, pa to samo od sebe dođe jebote. Ja čim sedne sa mnom za 100, znam da li hoće se jebe sa mnom. Ma ja ne molim to ništa, hoćeš nećeš, ima ako ja hoćem. Odmah znam jebote. Kako curu da... Marina... Brate, znaš kako mišljenje o Dropsu ovdje, ne znam ko je Drops, zvao sam ga kao legendu Čačka da dođe kod mene u emisiju i pristao je i sad čujem da je mrtav jebot. Katastrofa. Bio sam u Čačku pred 2 dana. Mogu da malo to, bar 2 minuta. Jel imaš hroničnu insomniju? Imam neku insomniju trojku, tako se zove, kao 3. stepen. Joj, šta bi... 27 broj je zakon, tako je, brate. Ali nešto razmišljam zadnje vreme,
2 plus 7 je 9. Ajde Marina jebote, ti si mi jedina. Još te ova zlatna lubenica, joj bože. Ma gde, brate, ja da ti pomažem za preglede, gde ja to se, ne razumem se. Mene ne zanimaju nikakvi pregledi, to interesuje ove žene što su sa mnom, one se bore za neke preglede, jer mene to uopšte ne zanima, brate. Ja da prdnem na Reelsu ima da bude 1.000.000 evra. GTI, brate, troši ko zil. Eto to, da troši 20 litara. Ako ga teraš, a ja ga teram, za održavanje nije težak, brate, šta znam, neka normalnost neka. Jebi ga, moraš menjaš malo ulje, malo ti neki... Meki, veliki pozdrav za Mekija. Pregledaj, brate, pregledaj te filtere, senzore. Voljela bih nekada tu upoznam. Može Black Lady kad god doćiš. Pošto znaju da ode dosta tih i da pali check engine na ta sranja. Strela, ventile, senzore, neki to. Ako budeš kupovao, znaš. Top 3 vežbe za šira ramena, pa jebote, to bolje može da ti kaže Nemanja. Ja imam prirodno ta leteća ramena i... Najbolja ti je ova letenje sa boksom. Letenje, dobro. Dobar je GT, brate, samo jebi ga. Ko voli, ja volim 250 konja, brate. Ne, nikad nisam oterao nikoga koji me tražio sliku, da se slike sa mnom. Nikad nisam. Kako, Ranko Rubežić je bio, sad čuvaj Bože. Mišljenje o Magašu, najbolje. Kad ćeš u Novi Sad, Kiki, pa to bio sam pre neki dan. Pozdrav Crna Goro. Nema šta da bude bolje, brate, GT ima svoj... Koliko sam najmanje imao kila posljednjih 15 godina. Možeš ti da znaš jedan 9 ali nije to... Najluđe mjesto gdje sam jebo, svud sam jebo, brate, i u avionu. Samo su dosta izakani, ali dobro, nađeš u dobri motora, ne trošiš ulja i puška se. Ne, user found, kak, ja nikad. I kad izgledam nervozno, priđi slobodno. A u Niš. Mišljenje o Borisu, kom Borisu, pičku. Kaže, sramota me da ti priđam. Bio je opasan Magaš, jest. Ne može mi sad, ako misliš da uđeš da provociraš nešto nekoga, to nema, to je to, možda izađeš tamo. Braćo, mogli biste nešto i da bacite onako slučajno. Marina, hvala Marina. A Golfa GT, brate, ili Jeran, ne znam kog bi, peticu ili kog Golfa. Ne znam koji bi, evo. Kurac. Peticu, ma GT-a, brate, nema šta da gleda priča. Veruj mi. Ako voliš da sređuješ to da praviš škola ko ja, to ti je puška. Ima možda mu radiš to, sad će da radujem neki intercooler drugi i moram neki ušić da nađem. Palija, ideš da spava, sutra ideš na posao. A, gospođetini govnetu, brate. Njega kad dovatimo... Široko ti bolje leži u kriminalu nego golf, to ti je sigurno. Znaš kako mora leti preko nosa. Novi Sad je moj drugi grad, Paradize, dok je bio dobro. Bilo je lepo. Jelija Jakovljević. Moraš dobre gume. Jesi, Kiki, Čaci. Moja Natalija. Gdje si ti da se jebemo ko mlada prasa? Ako držiš krivinu, ako držiš pod glasom krivinu. Daj dođi Natalija da se izjebemo za sve pare. Pusti politiku. Ako ne pustiš gas u krivinu. Kakav Čaci, nisam prošao pored Čacije. Veruj mi. Mada ne znam kako je s boljim gumama, ali neti. Nosira mnogo. Jel znaš Džeku sa Zvezdare? Ne znam, Zero Ivana. Boris Dekić, gdje je on, brate, Aleksa? Najbolje 4x4. To mi je prijatelj. Pazi, Kobac, mnogi su mi prekinuli hranu i slikali se sa mnom. Ja to nisam, nije me nerviralo, a Kristinu je nerviralo to. Kao, nemoj da im daš da se slikaju. Pazi, username, više volim da me se plaše nego da me lažno vole. Strahopoštovanje je jače od samog poštovanja, veruj mi. Jer samo poštovanje može da se premosti u nešto drugo. A strahopoštovanje je uvek u strahu. Voziš li motore sad, Krila, jok? Zvali su me sad na motoklub, na moto neki skup u Loznicu, sad u subotu i nisam otišao, imao sam čudan osjećaj. Kažu, našli smo ti do jaja motor i sve. Zakleo sam se kad mi je drug ovde poginuo 150 metara odavde, sa 160 je udario u metalnu banderu. I ja mu skinem
kacigu i raspadne mu se cela lobanja. Tad sam rekao, neću više nikada da vozim motore na jednom točku i da ludujem. Ne moraš da imaš mozga kad voziš motor, to je. Ne možeš, brate, da imaš mozga ako imaš adrenalin. To ko je lud, brate, ne treba 7, majke. Nemam zabranu ulazku u Grčku, nigde nemam zabranu. Vozio si ga ti 200-300, jesi? Ma ko je preko 320, 330 ove Dugati nove? I kakav je osjećaj, brate? Taj Dugati je išao 400 pretprošle leta, najnoviji koji je došao, na 325 mi počeo da mi nešto da me zeza i ispustio sam ga. Samo na otvorenom. Kakav je osjećaj s motorom na 320? Ma šta, linija. Kome tako? Ma linija. Nema, to je... Ako je user not found, Tomović je mnogo... Ne kontrolišeš ti motor, nego on tebe... Sve što kaže je izmereno i tačno se... Ja imam Suzuki 1000 kubika K9, dobra je i ta, vozio sam ja i 6-icu i 9. Sve preko 200 te kontroliše motor, brez. Šta ti? I 150 čak. Ja mislim da je u zatvor Boris, nije, ali... A, da, jeste, taj Boris, da. Joj, beži, vrate, laki, ćuti, jebo. Odakle mi je deda poreklom? Jedan je iz Trstenika, instruktor vojnih aviona, Dragomir Spasojević, a drugi je tamo negdje, brate, otko znam, da li Vasojević, da li dole sa juga. A motor koliko bude težak? 500 kg. Nemate u Graci. 300. A on ti je brat, pozdravi ga puno, ljubi ga brat. To je metak. Da bre, takav je user found, kako, Tomović je. On kad te lupa po ramenu, razmisli zašto te lupa. Voziš ti sad motor, džonka izbegavam. Vozio si K9, sve sam vozio, ne postoji motor koji nisam probao. Apelac je apelac. Po tebi najjače ime podzemlja u Srbiji trenutno, brate, ne izgovaram te reče, ne bavim se tim uopšte. Marizela Mijatović, pa ko jebe drugove? Gdje si Marizela, ljubim ti dušu jebe. Pa ti Platiću put, dođi vamo, dođi, a nama nigde te nema, nestane. Dođi vamo, pa došao bi, ajde. Ostavi mi tu DM-u, ovaj novi profil, ostavi mi broj. Kaj si on? Marizela, dobra žena, nego stalno izgubimo kontakt. Jesi bio u Valjevu? Ne, dolazim u Valjevu za koji dan. Zmija Zvezdarac, ljubite bratu. Mitar Mirić, Ilija Jakovljević. Darmirić mi. Naši nekog iz Smedereva, pa imam i familiju u Smederevu jebote. Da li se čujem sa Lepim Brankovićem? Pa ponekad on me sad zvao pre neki dan tu za neku ženu, da li se me dirao, da li nisam, neka budala. A u Nišu kad ćeš, pa kad budem krenuo sad na more, u Grčku, svratit ću u Niš. Mišljenje o Hrvatima, normalno, brate. Uvek me dobro ugostili, ispoštovali, nisam imao neprijatnosti. Tako je. Krile, znaš Dragana Milovanovića, Gaga Sprda? Ne znam jebati. Nikad problem. Marizela u Gracu drži abaneze. Šta je to? Abanezi jebati. Kad ćeš opet u Novi Sad? Idemo, obično idem preko vikenda. Hoćeš doći u Loznicu? Hoću, Andrej. U Loznici sam sad za vikend. Mislim u nedelju ću biti u Loznici. Alban Bance, Alaban Bance, Marizela ili Albance, šta te, jebote i ti pišeš ko... Tako je, više sam s našim imao nego s Hrvatima, ja bio u Zagrebu. Gde planiraš, ideš, koji deo Grčke, pa naravno jug jebote. Naši su seljaci. Gde je prava Grčka, gde je prava... Pogotovo iz malih mesta, to seljaci su. Hoćeš doći u Loznicu, dolazim Andrej sad u nedelju. Jesam li bio nekad u Kraljevu? Ti stvarno si, brate, pao s Marsa. Ovaj pao s Marsa je...
Brzo napreduješ mišićno, sad kad treniraš vidi se dobra genetika. Miki Stožinić, nema tu. To je sve ispod mene. Ode voda, ode salce i nema bato. Da li je istina da se onaj Mangi iskurčio Arkanom? On se iskurčio mnogima jeba. Ko se to čuje? Ko se to čuje? Čujem glas. To ovaj? Može biti, ova pričamo na telefon. Ko? On tek može. Riba. Samo ti uživi. Ajmo, tapkamo da moći. Nije ovo, ne pije mi se od strane nikako. Svuda Lazar, tu sam, brate. Ja tablete ne volim nikakve da pijem, nikakve. Što se, Kristijane, hvališ, bio si idol moje braći preodavno. Marina Mihajlović. Ne znam iz kog si ti filma, Marina. Kakvo haljenje, ne razumem. Nikad ne volim tablete da pijem i ovo mi se zvuči. Hvalim se svojom decom, ničim drugim. Južni, dobro jutro. Ali ima onaj muško južni, ima 2-3 južna, ima jedna žena južna. Jel te kad ujela krila, jel te kad zmija ujela, brate?